Ako vam vaša intuicija govori da je sledeća nedelja važna, ovaj video je za vas. Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Jarac za nedelju od 15. do 21. juna, znači za sledeću nedelju. Ovo će biti generalno otvaranje, ali ovoga puta radit ću otvaranje u formi keltskog krsta, mada ćemo svejedno imati tarot karte, orakl karte, stavit ću neke kristale i vi ćete moći pred kraj videa ponovo da postavite vaše 3 pitanja za ove orakl karte i da iz njih dobijete odgovor da, ne ili možda. Znači, ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Jarac ili ako imate mesec u Jarcu. I ajmo da vidimo Jarčevi sada šta se dešava iduće nedelje, kako da sledeću nedelju od 15. do 20. juna iskoristite onako kako je za vaše najviše dobro. Ajmo da vidimo, idemo da otvorimo ove prve 3 karte, da vidimo situaciju. Jarčevi, vi radite na sebi i imam osjećaj da nekako želite stabilnost u vašem životu, da ste odlučili šta god da se dešavalo do sada. Sa kraljicom pehara odlučili ste da stavite sebe na prvo mesto. Imam osjećaj sa ovom šesticom mačeva da ste se odmakli od nekih problematičnih situacija. I generalno, ne samo od problematičnih situacija, nego i od nekih negativnih misli. Ako ste imali običaj, onako, ne mogu da kažem da posmatrate crno, ali ako ste umeli da budete zabrinuti, da razmišljate unapred šta će biti, da se opterećujete stvarima koje ne možete da promenite, jeli? Da ako ste dozvoljavali da negativna energija utiče na vas, tome je kraj sada, znači to menjate, nećete više tako. Mislim da ste ove nedelje onako nepopravljivi optimisti, što je super sa kartom sunca, jer je mnogo veća verovatnoća da postignete rezultat koji želite ili da ostvarite cilj koji želite ili želju. Ukoliko ste optimisti, nego ako očekujete najgore, sigurno ništa nećete uraditi. Prema tome, imam osjećaj da ste vi ovde dosta radili na sebi sa trojkom novčića, da ste puno toga promenili i da ste stvarno rešili da bukvalno stavite sebe na prvo mesto sa ovom kraljicom pehara. Ove nedelje generalno sa kraljicom pehara i sa kartom umerenosti mnogo više negujete sebe i mnogo je bolja energija, onako ste dosta u ravnoteži i kao da ne mislim da je neki zastoj u napretku, ne bih to rekla, nego samo mislim da je nekako mirnija energija, da nema više toliko stresa, da je ovo jedna od onih nedelja kada dozvoljavate sebi da se malo i opustite. Kad nije sve samo rad, nego dozvoljavate sebi da se opustite i sa trojkom novčića stvari su sve onako stabilno, znači radite na sebi, gradite neku stabilnost. Ne vidim da se nešto novo dešava, ali vidim da se vi osjećate super u ovome kako je sad. Mislim da ste zadovoljni, mislim da ste srećni, da uživate u životu. Ova nedelja je znači nedelja kada možete da dozvolite sebi da se opustite i to samo zato što ste stvarno, kako da kažem, promenili ste glavu, jel? Promenili ste neki način razmišljanja, možda ste imali neku problematičnu situaciju od koje ste otišli i sad je sve lakše, onako nekako imate svoj mir i to je super. U bliskoj budućnosti kralj mačeva, čeka vas neka važna odluka, sad ćemo da vidimo šta se tu dešava. Ali kralj mačeva je dobra karta i pazite sad, bez obzira što ste vi relaksirani ove nedelje i što stvari idu generalno glatko o bilo kom segmentu vašeg života da se radi, kralj mačeva kaže da ipak odluke donosite hladne glave, znači da budete razumni, znači da se ne opustite previše i sad kao lako ćemo, nego da budete odgovorni, da budete razumni i da znači donosite racionalne odluke, da gledate u činjenice, u ono što je pred vama, ne u potencijal, nikako ne donositi odluke kao eto ovo je ovako sad, ali bit će to onako, ne znamo kako će da bude. Znači gledate u ono što je pred vama i donosite odluke na osnovu činjenica, ne na osnovu potencijala. Ovo što pričam, recimo puno puta dopadne nam se neka osoba, ali nije baš to što mi tražimo, ali onda kažemo
Da, on je sad ovakav, ali on bi mogao da bude onakav vremenom kakav ja hoću da bude, jel, ili ona, svejedno. I onda uđete u vezu sa osobom zapravo koja vam uopšte ne odgovara, zato što razmišljate o potencijalu, a ono što vam je ispred nosa, to nema veze. Ali ovde ne, ovde gledajte ono što vam je ispred nosa, to kako se pokazuje, to je tako, prihvatite to činjenicu i vidite šta ćete sa tim. Svakako uradit ćete najbolje što možete sa onim što imate, ali znači odluke racionalne, gledajte u ono što jeste, pustite potencijal, to je sve mačka u džaku, jel, da li će biti, neće biti, samo Bog sveti zna. Ok, ajmo sada da vidimo šta se dešava dalje, razvoj situacije. Imamo kartu đavola, opa, ovo je vaša karta, aha, jao, Jarče, i po vama ovde dolazi ljubav. Vama dolazi ljubav ovde i to neka ogromna strast, ali đavo je vaša karta u horoskopu, odnosno u tarotu đavo predstavlja jarca, predstavlja Saturn i predstavlja jarca, da znate. Ja trebala ova karta onako da otvorim. Ok, jarčevi, imate potencijalnu ljubav ovde pred sobom, ali nešto vi ovde bojite se da napravite korak, hoćete da budete sigurni ovde sa vitezom novčića i stojite u mestu. Pazite, neka strast će da bukne, imam osjećaj da ćete možda sresti neku osobu koja će vam se jako dopasti. Imate ovde komunikaciju, povezivanje, ovo može biti neka teška karmička veza, mislim teška, jaka karmička veza. Karmičke veze su najčešće tu da iz njih učimo lekcije, one nisu tu da bismo bili sa tim partnerima ili partnerkama srećni, jel, karmičke veze su teške. I kad je toliko jaka privlačnost i tako velika strast da ne možete neku osobu da izbacite iz glave, to je najverovatnije karmička veza, da se osjećate bukvalno kao da ste opsednuti, to je karmička veza i te veze su upravo toliko jake zato što u njima neki karmički dug treba da se razreši, da se izbalansira. Jel? I imam osjećaj da ovo nećete moći da zaobiđete, ali postoji velika šansa da bude toksično, jarčevi. Postoji velika šansa da bude toksično. Imate ovde susret sa nekom osobom ove nedelje, ali vi ovde kao da se plašite, kao da vi ste u fazonu, ne bi ja baš ovo sad ako ne moram. Obešeni kao pa ne znam šta da radim, ne znam kako sad ovde da nastupim, jel? Ili možda želite da se ovo pokrene, a bojite se da preuzmete inicijativu, ovde nešto stoji u mestu. Pazite, vitez novčića kao ishod i nije neki ishod, to je ono, kao stojite u mestu, obešeni vitez novčića, stojite u mestu, čekate da nešto se uverite da je kako treba da biste vi tu napravili neki korak. Ako želite ljubav, vitez novčića poziva na akciju. Sad, meni je ovde okej, pošto ja imam ovde kartu đavola, međutim gore imamo kartu umerenosti. Vi biste radije neki onako zdrav odnos izbalansiran, jel? Nego sad neku preteranu strast. I sad ovde kad se pojavi strast, ne mogu da kažem da bežite od toga, ali ne znate šta ćete. Ne znate šta ćete. Meni je ovaj vaš ishod ovde sa ovim vitezom novčića, da vam kažem iskreno, nit smrdi, nit miriše. Tako, to tako stoji, vi tako tu sad nešto čekate da vidite da li će nešto se desi, ništa se ne dešava i na kraju se ništa ne dešava. Imam osjećaj da ako želite ljubav i ako želite ovu strast, onda vi treba nešto da uradite ovde. Znači nije dovoljno da čekate da neko napravi neki korak ili da budete sigurni da je to. To treba nešto da uradite, a ako ne želite, onda ništa, onda treba da se odmaknete. Znači ovo je neka situacija ovde koja, pogledajte, kao da visi, kao da stoji u mestu. Uopšte mi nije mi jasna ova zadnja karta, ali
Prvo ću pogledam šta je na dnu špila, onda ću da izvučem jednu kartu da je rasvetlim. Na dnu špila je kralj novčića, vidite zmačeva, desetka štapova, paž pehara, petica pehara, točak sudbine. Ok, vama dolazi nova ljubav i to vam dolazi jarčevi osoba kakvu ste od uvek želeli. Koja vam onako odgovara. I imam osjećaj, znači ja mislim da se vi dobro osjećate u svemu tome, obzirom da karta đavola predstavlja negde vas kad ste u punoj moći, jel? Mislim da se dobro osjećate u tome, naročito vi kojima je znak jarac, ne podznak, znak jarac se super osjeća u ovoj priči, a nešto ko da se bojite da se to nikuda neće mrnuti i na kraju stojite i čekate. Ne znam šta čekate. Ovde neko gleda iz daleka, neko želi komunikaciju, ali sve se to nešto vuče, sve nešto na mišiće ovo ide. Jarčevi, pa kao neka, ovo je neko potpuno novo u vašem životu. Znači možda ćete sresti osobu ove nedelje kada gledate ili ćete i sresti i sledeće nedelje, jel, ako ovo se desi. Ovo je neko potpuno novo u vašem životu, ali ja mislim da vi ovde imate veliki strah zato što ste mnogo razočaranja i možda se osjećate da niste spremni za ljubav, mada ovo je nešto što vam sudbina donosi i kaže otvorite srce za ljubav. Sad, vi ste neodlučni, ne vidim da je ova osoba neodlučna, ali vidim da ste vi neodlučni, ali vidim da ova osoba odražava vaše ponašanje. Znači, ako ste vi neodlučni, ova osoba će biti neodlučna. Ako vi odlučite da ovde nešto hoćete, ova osoba će onda će možda i ova osoba da preuzme inicijativu. Ajmo da vidimo jednu kartu. Ovaj vitez novčića je stvarno ishod, bukvalno nit smrdi, nit miriše. Ajmo da vidimo. Jedna karta za viteza novčića, za jarca. Imam potrebu ovo da rasvetlim jer mi nije jasno šta se dešava ovdje. Vidim potencijal, ogroman potencijal, nešto je tu sve, samo što nije i na kraju stoji u mestu. Na kraju nikom ništa. Potpuno mi je to smorenca, što bi rekli. Ajmo da vidimo vitez novčića za jarca. Vitez novčić, jedna karta za jarca. Kralj pehara. Opa! Pa pazite, ovdje će neke emocije da se razviju. Dobro, ovdje će neko da dođe sa inicijativom, ali kad bude spreman. To možda neće biti ove nedelje. Ove nedelje je susret sigurno. Opa, desetka pehara sad na dnu špila i pravda. I osmica novčića. Ovo je neko sa kim možete da gradite lepo odnos na duže staze. Imamo kulu, kraljicu štapova. Ovdje će, pazite, sa kartom đavola ovdje će privlačnost da bude na prvi pogled neka strast ima da bukne onoliko. Znači, jarčevi, ovaj vitez novčić je zapravo lažna uzbuna ovde. Znači, vi ćete da sretnete osobu, možda ste već i sreli, na prvi pogled će nešto da bukne s kojim postoji velika mogućnost da budete u vezi, ali neće ova osoba da dođe odmah ili nećete vi da krenete odmah, nego nešto ovde sa kraljem pehara. Da bi se pokrenulo kao da nešto treba da sazri neka odluka ovde vezano za ljubav. Eto, mada meni su ovo super karte, tako da to vam je to. Hoću da vam kažem ovde sa kraljicom pehara, vi ste mnogo naučili. Imamo sad i kralja pehara, kraljicu pehara i ovo jeste vaša srodna duša koja dolazi. Nadam se iskreno da nije karmička veza, a moram da vam kažem, vi ste mnogo naučili o ljubavi. Naučili ste zapravo da stavite sebe na prvo mesto, prošli ste mnoge, da kažem, životne lekcije, tako da ako se ovde nešto bojite da ćete biti povređeni, nema potrebe, zato što, znači, kraljica pehara, umerenost, vi ste naučili kako da balansirate, kako da negujete sebe, jel? Eto, to je to. Ajmo sad ovako, vi sad polako možete da razmislite o vašim ovim pitanjima, da li možete da pitate bilo šta, osim nemojte pitati za zdravlje, jer zdravlje nije za igru. Ja ću da izvučem ove 4 oracle karte. Ajmo da vidimo jarac za nedelju od 15. do 21. juna. Ovo stvarno može da bude neka vaša fina srodna duša. Imamo broken open, otvaranje srca za ljubav, to jeste. To ide ovde. Možda stojite u mestu, možda se bojite ljubavi zato što ste ovde imali onu, kako se zove, peticu pehara, ili zato što ste ovde otišli od neke toksične situacije ljubavne. Ko će ga znati? Vi znate.
Naravno, ajmo da vidimo jarac za nedelju od 15. do 21. juna. Imamo rizikovanje, znači ovde vredi rizikovati. Ovo je ljubav za koju vredi rizikovati. Znači, ja stvarno imam osjećaj sunce, meni super karta. Nema veze što je u ovom delu čitanja. Sunce je karta gde imate osjećaj sa nekom osobom, da ste na istoj talasnoj dužini, gde ste na prvom susretu prepoznajete jako puno emocija ovde, ali i jako puno strasti. Trudite se samo da tu strast balansirate. Znači, jako je bitno. 10 pehara, ovo može da bude super vezano na duže staze, ali jako važna ravnoteža sa pravdom i jako je važno da radite na odnosu. Da rade obe strane na odnosu, a ovo kula, kraljica štapova, ovo neka strast, maltene nekontrolisana. Ok, ajmo da vidimo jarac. Joj, ne mogu sve ove karte, ali ajde uzet ću ovde šta je ispalo su dve, uzet ću njih ravnoteža i tolerancija, to je nešto što je bitno za ovaj odnos, upravo sam rekla. Ajde stavit ćemo toleranciju, naravno tolerišemo samo ono što je u redu za nas da tolerišemo, što nas ne ugrožava. Ajmo da vidimo ovde jarac za nedelju od 15. do 21. juna jarac. Imamo kartu samoće, jarčevi. Ako ste dugo bili sami, onda će ovaj susret još više da vas izbezumi. Ono, ima da se isprepadate, ali zapravo je pozitivno. Ali karta kaže, veliki mir može da se nađe u samoći. Ostavite dnevno, znači svaki dan, makar 5 minuta da budete sami i da vam bude udobno dok ste sami sa sobom, utišat ćete vaše misli, znači smirit ćete vaše nemirne misli i imat ćete novu jasnoću vezano i za to šta jeste i za to šta hoćete da bude, uopšte za vaš život. Odlične su vam karte i divna nedelja pred vama. Mislim da može da bude poprilično romantično. Ok, jarčevi, ajmo 3 kamena za vas. Rozenkvarc za grupu 1. Aqua Aura kvarc za grupu 2 i Andara kristal za grupu 3. Idemo da izvučemo, vi sad razmislite o vašim pitanjima, ja ću da izvučem po 3 karta. Ajmo da imamo 3 karte za grupu 1 za jarca. Čekajte, sad ćemo ovo da namestimo da vi lepo možete da vidite, da osetite energiju. Znači ne mislimo, nego osjećamo ovde. Intuicija mora da radi, da se probudi. Grupa 2 za jarca, ali ako ste na ovom kanalu, onda verovatno imate mnogo jaku intuiciju. Aqua Aura kvarc i grupa 3 za jarca. Ajmo da vidimo. Sad, vi ćete polako da raspodelite vaše pitanje po grupama. Možete da pauzirate video ako želite, ne morate, kako god hoćete. Ja ću da krenem. Ukoliko ste izabrali ovu predivnu rozenkvarc jabučicu i grupu 1, odgovor na vaše pitanje da li, kaže ne, kaže zavisi i kaže moguće. Ovo će biti možda, ovo bukvalno zavisi zavisi od dana, ali zapravo zavisi od tajminga. Tajming je ovde, može da bude, ne mora da bude, zavisi nešto u koje vreme se nešto, mislim da ima veze sa vremenom, bar po ovoj karti. Znači možda i to da li će da bude zavisi od tajminga, od vremena. Ok, idemo da vidimo Aqua Aura kvarc, rekla sam kvarc. Jarčevi dali, grupa 2, sigurno. Definitivno, ovo je da jarčevi, jej, sve 3 karte, mnogo jako da. Bravo, za grupu 2 mnogo jako da. I za grupu 3 Andara kristal. Ajmo da vidimo jarčevi, imamo nikad. Imamo moguće je i imamo nema šanse. Za grupu 3 jarčevi je ne. Tako, ok, stavit ću vam još dugi na Aura kvarc. I stavit ću vam oranž Aura kvarc i stavit ću vam i anđelski Aura kvarc. Sad ne mogu, sad sam počela s tim i sad mora to do kraja, šalim se. Evo ga, vidite kako je lep. Čekajte da ga okrenemo negde gde on, evo vidite se, kako lepo sija. Ok, to bi bilo to, dragi jarčevi. Znači, želim vam fenomenalnu nedelju. Mislim da je jedna lepa, mirna, ispunjena i krajnje romantična nedelja pred vama. Iskoristite lepo vreme za ljubav, ako želite ljubav u vašem životu.
Sve najbolje vam želim, znači prilika će doći, ovo ja stvarno ne znam, neće doći samo ako nikad ne izađete iz kuće ove nedelje, sledeće nedelje zapravo. Želim vam sve najbolje, želim vam puno hrabrosti, želim vam puno ljubavi, puno sreće u ljubavi, puno uspeha i naravno najviše ljubavi prema sebi. Jarčevi, hvala vam na pažnji, hvala vam na vremenu, hvala vam na podršci, svaki like, svako deljenje videa, svaki komentar znači. Možete da ostavite u komentaru ako vam ovo rezonuje, možete da napišete kako vam rezonuje, možete da stavite samo srca, primam srca u svim bojama i uzvraćam srcima. Isto tako ako vas je ova priča negde zaista dirnula i hoćete energetski da uzvratite na neki način, možete to da uradite preko opcije Super Thanks ispod naslova ovog videa, a isto tako ako želite da podržite moj rad i kanal Tarolina RS i još na jednom, da kažem, višem nivou, možete to da uradite tako što ćete postati član kanala i to je klik na opciju Join ispod naslova ovoga videa. Znači, hvala vam svima na podršci, posebno se zahvaljujem svima vama koji ste članovi ovog kanala i znači vidimo se ponovo u sledećem videu.